U novootvorenom 10. Makers Labu na jugu Srbije ne prestaju da se realizuju đačke ideje. Đaci preko rukavica za prevod znakovnog jezika, igrice i robota uspešno koriste i 3D štampače. Kažu da je ova mašina budućnost bez koje mnoge industrijske grane već sada ne mogu da funkcionišu. To prvo radimo na kompjuteru, imamo dosta gotovih modela, ali pošto mi volimo da ti modeli budu povezani sa onim što mi radimo, mi uglavnom projektujemo naše modele. Nakon toga ih ubacujemo, ovde vidimo 3D štampač, ubacujemo modele i tu odmah možemo da vidimo njihovu realizaciju. Tu imamo kontur plastike i ima ih u raznim bojama, konkretno ovde je bela kao neka neutralna. Imamo dakle ovde vrh koji se greje, koji ispušta plastiku, određenu količinu u određeno vreme. Ovde imamo podlogu koja se isto greje i zapravo na njoj se ta plastika odmah kako izađe sveža, odmah se suši i to da možemo da vidimo na delu. Ova mašina može da nađe primjenu gotovo svuda, dakle gde god možemo gde god imamo tu potrebu za nečim praktičnim, da možemo to da vidimo. Dakle, to može da budu i prototipi nekih drugih materijala, recimo u izradi automobilske industrije ili bilo gde, zapravo, prototipi se pre svega prave od plastike. Tako da to je zapravo ono prvo, a onda ide i sve ostalo posle prototipa. Po dobijanju 3D štampača učenici elektrotehničke škole mašinu su najpre koristili kako bi svojim drugarima pravili predmete za humanitarnu prodaju. Napraviti figuricu je lako, ističu đaci, te sada svojoj sekciji daju višu svrhu, napraviti nešto čega više nema. Oni najpre kad dođu ovde u učionicu gledaju to kao jednu veliku igračku, ali nakon izvesnog vremena kad se zadovolje sa gotovim modelima i tako dalje, krenu da istražuju i prave svoje modele i prave nešto novo. A nakon toga dobili smo i 3D skener, skeniraju gotove stvari, na primer evo malo pre Dušan što je rekao za autoindustriju, neki delovi možda za neke oldtimere koji nema, to ćemo pokušati sada da skeniramo i da ovde štampamo po potrebi, trenutno lokalno, pa vidjet ćemo za dalje. Oni su složen tim učenika koji ima ideju i u stanju je da tu ideju i realizuje. Praktično povezuju naučeno iz programiranja i elektronike, dodaje profesorka Rajković, te im ovakve mašine u njihovom kutku samo još više potpomažu da iz nje jednog dana izađe nešto zaista veliko. Za Happy televiziju iz Niša, Marija Janković.